obrazanje ovo, ovo, ja sam tebi rekao da ja... Ja, šta si ti rekla, koji kulik je dovoljena ovdje? Jel pitala ti sad ovdje čekaj da dođe? Bila bi drugarica da nije ove priče. Pa znam. Jer bi govara ona kao ovako blesa. Pa to sam ja rekao isto. Luna nije rekla, bila bi sad drugarica s Fijom. Ja ne kažem batalija, vidiš da se navukla tu. Tri sata ti je sedala. Ne mogu da teram devojku od kreveta, ja nisam takva, bre. Neću nikog da teram. Ona je stela, što da kažem, ajde mrš, toni se. Ignorišiš. Ja nisam tako. Ignorišiš, ajde, ja sam ludna kisikija, dođi. A sino znam, sajim kuću sam i znam. Ajde, dođi, budi kija. Kako si glupa. Ajde, dođi, budi kija, pita me nešto. Pita me nešto, budi kija, dođi. Ajde, dođi, ja sam ludna kisikija, dođi. Dođi. Šta? Pita me bilo šta. Jel imaš jogurt? Ja, ne znam, idi pitaj slobu, glava me boli nervoza. Pa, idi pitaj slobu. Ne znam, ne veram da. I to je to, vidi to. I to je to, ne upuštaš se ni u kakve priče. Ja sam ubrus. Brate, ja vidim u njenoj faci da ju je teško. Ona je prišla ne meni, nego tebi i meni. I ti si ustala i otišla. Ja sam rekao, sej tu gde ćeš. Vidimo, hoće da priča sa vam, ja želim da vidim ispuni to. Dobro, stani. Kad je prišla i ti si ustala i krenula, ja sam ja rekao, ne stani i ti ćeš da budeš odi.